Ćao ljudi, dobrodošli na stream. Dolar propo, nema para, nema šta da jede, nemam ni cigareta. Wow, reši. Besplatni V-Bucksi svaki mesec. Idemo. Braćo, besplatni V-Bucksi svaki mesec, brzo svi subscribe, like, share, komentar, brzo. Ko ostavi komentar u narednih 10 sekundi saznaće i subscribe-a i lajka, saznaće kako da dobije besplatne V-Bucks-e svaki mesec. Uživajte u videu. Samo stoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predozira zbog nje. Samo stoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predozira zbog nje. Ćao ljudi, kako ste mi danas, da li ste dobro? Jesmo, dolare. Okej, drago mi da to čujem. Na Instagramu ima jedan post gde se trebate prijaviti za giveaway 81.000 V-Bucksa i 3 Battle Passa. Pogledajte tamo šta ima jer vas, verujem, interesuje. Koristite sa kod $GG, znači $DOLLARGG. Ne više za giftove, braćo, sada dajemo reklame tim ljudima koji koriste sak, koji dovoljno potroše za tu reklamu. Svi koji me šeraju na story, šerat ću ih nazad, to da znate. A u ovom današnjem videu ćemo ući u Fortnite i pogledati šta to ima u Fortnite item shopu. Također želim da kažem da imam par FA akaunta za prodaju i javite se. 100 skinova, 50 skinova, ne znam ja, ima dosta, to su sve FA akaunti. Jedan ima Save the World, mnogo su dobri. Pa ako želite, izvolite. Šerajte ovaj video, pogledajte prethodne videa ako vas zanima kako izgleda moj locker. I skinove koje imam, također i pikekse koje imam. I to je otprilike to. Ostavite jedan veliki like, podržite ovaj video sa svih fake naloga što imate. Kažite svima da se sabaju. Jedno obaveštenje još je to da mi treba AVG Culja, koji je member na kanalu, koji je prijavio da mu se unsubalo sa kanala, da mi se javi. Svi vi koji gledate ovaj video, ako vam se u jednom momentu unsubalo s mog kanala pa ste morali opet da se sabate, ostavite komentar jer YouTube mi traži linkove vaših kanala da pošaljem, da oni pošalju nekom specijalnom timu da provere šta se to dešava. Zarada, pregledi, watch time, sve je otišlo, plus preko 100% ide, jedino sabovi se smanjuju. I ne znamo zašto se to dešava, jer ako ja dobijem 4000 pregleda u 2 dana, nekorektno je da sabovi nestaju. Postoji razlozi normalno zašto bi sabovi nestali slično, ali ne objašnjava sve ono zašto nestaju u tolikom broju. Znači jednostavno, brišu se fake nalozi, to razumem, ali ima neki problem i pokušava YouTube support, tačnije YouTube support i specijalni tim Google supporta da provali šta se to dešava sa kanalom. No, to je otprilike to i vi, ako vam se desilo da vam se unsubalo sa mog kanala, molim vas, ostavite komentar, potrebna mi je vaša pomoć da kanal sredim i dovedem u red. No, idemo sada mi u Fortnite, braćo. Hvala svima koji ostave komentar da im se unsubalo sa kanala, pa nazad su morali da se sabaju, pa ja se izvinjam. Počeo sam da gledam seriju ovog Mande, mnogo dobra serija, stigao sam do 3. epizode, čini mi se, danas gledam 4. epizodu i 5. uveče. Ko gleda ovu seriju, neka digne 2 prsta, neka napiše u komentar. Takođe, ko ima ovaj skin što vidite ovde, neka napiše u komentar, ja imam ovaj skin. Šalim se. Ne znam, koji skin da furam, napišite mi, braćo, u komentar koji skin da furam. Da li da furam ovaj. Videli ste moje skinove, imate video što sam namestio, moji skinovi. Znači, prethodni video, locker skinovi. Pre toga sam pokazao pikekse, kažite mi koji skin da nosim od svih ovih ovde skinova što imam. I ne zaboravite da imam FA account od 110 plus skinova sa Save the Worldom na prodaju. Sad ću staviti Minty, ja ne znam šta drugo, i stavit ću, ajde, njega, jer su baš lepi, i ovo ovde. Kažite mi šta da nosim od skinova, eto. No, idem u item shop, braćo. Svi vi, od sada pa nadalje, trebate da znate da ne dajem, jer ovde vidite, kaže da ako vam neko obećava giftove, nije tačno i tako dalje. E sad, ljudi moji,
ne dajemo više giftove ako koristite ovaj SA kod. Ako koristite dolar GG support creator kod u item shopu, pomoćete meni prvenstveno da radim opet giveaway kao pre što sam radio svaki dan. Akaunta nema toliko, nemam gde kupiti. Ako neko zna gde mogu da kupim akaunta, neka mi javi da mogu da ih kupim. Pa da radimo i te giveaway. Ako ne, kupit ću V-Bucks-e i nije problem. Zato je bitno da koristite ovaj SA kod da bi radili giveaway. Jer, ok, koristite i tuđe SA kodove, ne zanima me, koristite SA kod Marconix i ostalo. Ali ako hoćete da opet giftamo po 5 giftova i 10 giftova na dan, ljudi, morate koristiti ovo i ja jednostavno neću moći da radim giveaway ako ne koristite SA kod. Rekao sam svima da izbrišu moj SA kod, mnogo manje suportera imam nego pre i nije mi problem što se tiče mene, ali ako mnogi me pitaju kad će giveaway, kad će giveaway, kad će giveaway, ljudi, ne mogu da radim giveaway jer nemam para, to je činjenica, tako da svi vi koji ste tamo i znam da vas ima, ako ne, ima vas bar 1000 ljudi koji su od mene dobili bar po jedan poklon, a dao sam braću bar 3-4 hiljada akaunta i 300-400 hiljada V-Bucks-a, što nije malo. I ne mogu da razumem da posle svi ti ljudi dođu i ne ostaje ovaj kod i koriste, ali dobro, nema veze. Vi koji hoćete da koristite kod, snimite sve što kupite sa kodom i možete dobiti od mene reklamu, share na story ili kako god da se dogovorimo. I također mi napišite u komentar šta vam se najviše sviđa iz shopa. No, idem u shop. Imamo ovaj skin. Nije loš, meni se sviđa, za 1200 V-Bucks-a znamo ga. Znamo ovaj skin, sezona 7, braćo, dobar skin. Imamo patuljka, ne mogu da verujem. By the way, odlučio sam da jednu osobu iz svog života koju sam poduže vreme baš iskreno voleo, koja mi govori ti ne znaš šta hoćeš, ti ne znaš ovo, rekao sam joj, znaš šta, nemoj više nikada mi pišeš i to je to, jer me povređuje to što ona mi govori da ja ne znam šta hoću, ono, nisam glup, brate, ono, fazon. Ja joj govorim šta hoću, on nju ne zanima, ono. Govorim i trošim vreme na tebe. Glupa sam, jel trošim vreme na tebe. A ti tako, jel nemam pojma, u svakom slučaju ne zanima me, rekao sam, ne zanima me više ta osoba. Jer jednostavno ne vidi fazon dva prsta ispred sebe i šta ja u stvari želim. E pa sad ne želim ništa više i rekao sam i sad ću ti pokazati kako to izgleda kada mi nije stalo. Tako da nije da mi nije stalo, ali ću se ponašati kao da mi nije stalo i hvala toj osobi na svemu, ali nema više. Imamo patuljka, braći, on nije loš skin, stižemo do nove godine i novu godinu ću provesti tako što ću streamati, nemam gde da idem, braći, niti želim, niti imam para, tako da sam bankrutirao skroz. Od sledeće godine, kako bude počela sledeća nova godina, uzmite obzir da mnogo ljudi umiru od korone i bit će mnogo posla da se radi. Planiram da se zaposlim u neku novu firmu i da to čuvam i da radim privatno. Otvaram novi kanal, vidjet ćete koji kanal, nešto slično kao Serbian što radi. Tako da ću se maksimalno potruditi za sledeću godinu da priuštim sebi sve što mi je potrebno, sve što sam od uvek želeo, sve ono što mi dođe ova osoba i kaže mnogo toga si pričao da ćeš uraditi, uradio si mnogo, divim ti se i tako dalje, a opet nisi uradio sve što si rekao, tako da od sledeće godine radit ću sve ono što znam da radim najbolje za sebe, da bi pomogao sebi, jer verujte mi ljudi, jako mi je teško. Neću da molim, ali sam čak donekle došao i do toga da ne molim, ali tražim tuđu pomoć, što, wow, to nikad nisam radio. Imamo ovaj pickaxe. Ne znam koliko ga vi čujete, ja ga ne čujem baš najbolje, baš je bruka kao zaleđeno nešto. Imamo Last Forever emote, imamo Rolly emote. Idemo dalje. Imamo, znači, skin Kuno, dobar skin za 1500 V-Bucks-a, kupite ga sa kodom $GG obavezno. Imamo i ovaj muški skin, dobar je, nije loš. Imamo Falcon, ovaj glider mi se mnogo sviđa, vredi 1500 V-Bucks-a, ovi pickaxe su bruka i ovaj. Ovaj pickaxe sam čak imao, ne znam da je nestao. Idemo dalje. Wow, ovaj skin mi se sviđa, ne znam zašto, baš je slatka mala slanakija. Okej, ljudi, ne znam šta se dešava sa mnom, ali, ono,
zapucao sam se u neku ribu, brate, koja mi je, koju sam upoznao pre 5 godina, ona pati za nekim likom sa kojim je bila 5 godina i onda ga ostavila da bude sa mnom, pa posle opet bila sa njim, a ne želi da bude sa mnom jer se ne vraća na staro i onda mi kaže, glupa sam jer trošim vreme na tebe, zašto trošiš na vreme ako ne želiš ništa sa mnom? Spectre Lex, mnogo dobar pikex, sviđa mi se. Imamo Face Palm emote, imamo Rock Paper Scissors, dobar emote za 200 e-baksa, kupujte. Neki ljudi mi se javljaju da mi pošalju neke pare da im kupim Battle Passove i to, ok, može, nije problem, javite se, ali uzmite u obzir da ćete morati da date jedan bonus za mene, jer ću ja morati da jednom uplatim te pare da vam kupim, zajebanci da trošim svoje vreme. Dominator, Desert Dominator, dobar skin, sviđa mi se. Da, i ovaj Skyline je isto dobar, ne znam zašto ga ne nosim. Spectre Lex jako dobro. Pogledajte videe koje sam izbacio. Što se tiče velikog GV za 3 Battle Passa i 80.000 V-Bucksa, sutra izlazi video. Imamo braćo Kretosa, videli smo video koji je bio sa njim, dobar je, njegov pickax mi se mnogo sviđa. Sve na fazu nešto zaleđeno, nešto bruka. Wow, kako mi se sviđa, buraz ovo bi volio dijem, ali nemam para, brate, apsolutno nemam para. Stvarno sam bankrotirao skroz. I što se tiče ovog giveaway-a, braćo, prijavite se svi na giveaway. Giveaway neće početi danas i sutra, počet će između 15. i 20. kada budem dobio novac. Sljedeća godina za mene će biti jako velika. Sljedeća godina će biti godina gdje ću pokazati svim onim ljudima koji su sumnjali u mene da i tekako sam govori istinu. Kupit ću sebi auto i snova. Kupit ću sebi ono sve što mi je potrebno za posao. Ako je potrebno, 20 sati dnevno ću ulagati svog vremena u svoju budućnost, tako reći u sebe, jer ljudi, meni je jako teško da radim 8 sati kad radim za male pare. Ali od sljedeće godine ješću govna, da posla ne moram. Tako da, od sljedeće godine ako mi budete manje viđali samo u videima, manje u streamovima, ok, jer ću voditi dva kanala, jer ću raditi posao u firmi, jer ću raditi privatno posao itd. itd. Možda ću čak i kupiti auto svog snova, vidjet ćemo, ali... Ljudi, mnogo mi je teško i pokušavam da popravim sve što sam sjebao. I nemam mnogo vremena, i sljedeća godina će biti jako teška, i ona tamo, i ona tamo, i ona tamo. Ali vidjet ćemo dok li ćemo stići. Ako ništa drugo, neka ovo bude kao nešto da dođete poslije i kažete mi dolare, rekao si jedno, uradio si treće. Da me jebete, tako reći. Imamo ovaj skin, ACZR voli nositi ovaj skin ili onaj muški, tačnije ne znam. Candy fazon, ono nešto kao bombonice, vrep, dobar i nije loš. Bukvalno ovo ni kažem, Fortnite daje besplatne stvari. Znači evo ga, besplatne stvari, braće, ovo je za džabe, tako će si nazvati ovaj shop. Itemi za džabe će se zvati. Imamo Jokera, fazon 30 dolara, braće, ne mogu ni da zamislim da kupim ovo. I 1000 V-Bucksa dobijemo, strava, čak nemam para ni za Battle Pass, ono. Znači, ako budem ovo uspeo da kupim ili neko mi gifta, ako mi neko gifta, dobijat će giftove od mene, tako da, ko mi bude gifta, ovo dobijat će mesečne giftove od mene, samo da se razumemo. Mnogo je dobar Battle Pass, mnogo mi se sviđa, ovi likovi su svi iz ove serije konta, ili ne samo ovi lik iz serije. Gledam seriju, dobra je. I imamo Fortnite Crew. Ovo mi se sviđa, ovo je mnogo dobra stvar i eto, snimit ću sljedeći video što se tiče ovoga objasniti malo više o tome. Ovaj video je potrajao 13 minuta i sad ću da prebacim ovamo i da vas sve pozdravim. Hoću pre svega da se zahvalim svim dizajnerima koji mi prave thumbnail i pomažu mi. A to je Mister, to je Joker, to je... Onaj lik kojem ne znam ime, neki Zagazan, brate moj, jebeno ime imaš, izmislio si ga nešto, Zagazaj, ne znam kako ide. Design, donja crta, by, donja crta, Mister, X, to je Mister. Jokera svi znate, imate ga kao poslovnog partnera zakačanog na mojim postovima na Instagramu. Ako hoćete vi da budete u partnerstvu sa mnom, pošto imam taj biznis profil Instagram, mogu vas...
možete mi poslati zahtev da budemo poslovni partneri i onda na svaki jedan post koji ja postavim označim poslovne partnere i ljudi pre nego što vide sliku ili post vidjet će ko su prvo moji poslovni partneri i to vam dođe kao odlična, odlična reklama. I kao poslovne partnere mogu biti samo ljudi koji su moji dizajneri, ljudi koje poduže znam, koji su memberi na mom kanalu, koji su kreatori, youtuberi ili slično tome. Neki normalni ljudi. I sada vas sve pozdravljam ljudi, uživajte mi, vidimo se uskoro na live streamu najverovatnije, pogledajte prethodne videe, ostavite jedan veliki like, šerajte sa svima, ljubi vas dolar, budite pametni, čuvajte se virusa i šaljite pare. Jer planiramo nešto veliko, a para je malo, tako da ljudi moji. Otišao sam danas da kupim cigarete, nisam nem ni za cigarete, braćo. Imam ovde 5 evra na ovoj kartici ustranoj i vidite šta mi kaže. Banka mi kaže, pa ti ne možeš da digneš na bankomat 5 evra, ali možeš fazon da kupiš nešto. I vidite šta se desi, odem da kupim meni cigarete, ni cigarete nemam. I odbijeno, braćo, odbili su me, tako da ja sam propao. Znači, zato kažem, sljedeća godina ulenio sam se mnogo. Poremetila me jedna mnogo osoba. Mnogo. Također, sljedeće godine, kada budem počeo mnogo da radim, ne znam, želim možda naći neku devojku i da dođe kod mene da živi. Da namestimo posao, neki ovdje zajedno da streamamo, to bi bilo najlepše, upoznati neku srodnu dušu i zajedno da gradimo nešto. Želim mnogo toga da uradim za sebe, za nju i sve nas. Džabe kada ona neće, možda će neka druga teti. Tako da, od sljedeće godine, počevši ovog mjeseca od 15. do 20. rešavam jednu vrlo, vrlo bitnu stvar za mene koja me mnogo koči. I onda posle toga, to će trajati nekih mjesec dana i onda ću to završiti. Jedno ću napokon biti svoj čovjek. Mada neću biti skroz, ali moći ću da priuštim sebi više nego što sam mogao, jer znate kako ljudi, ja ne mogu da idem na posao i onda posle da me da čekam fazon 10 minuta da krene taj autobus i da me vozi kući, ne mogu, jednostavno nisam takav, ne mogu da se guram u te ljude, nemam više strpljenja kao pre, tako da želim biti samostalno u svakom jednom pogledu. Biće teško, ali biću ja, hoću da budem ja i učinit ću sve što je moguće, dobro i loše, da izađem na vrh. A šta znači vrh za mene? Sve najbolje za mene. I osobu koju volim. I braću koje volim, naravno. Tako da, hvala svima koji podržavate, hvala svima koji gledaju videe. Mislio sam da neće gledati videe zato što ono, nikad to nisam radio, ali brate ono, izbacim video loker 400 pregleda, 300, 500, 600 pregleda na videima, to nikad nisam imao. Zarada je počela da raste, ali taj novac ćemo tek vidjeti za mjesec dana i ostalo. Svašta se nešto izdešavalo, svašta nešto sam morao raditi, dobro i loše da kažemo, neke drame, pičke materine, ovi ljudi što jedu govna, streameri. Samo im do para stalo, brate, samo se kače nešto, isprozivali me na maks, ono. Ali sam ih rešio jednim videom, no nije ni bitno. Idem dalje, braćo, idem dalje i gazim sve pred sobom što se ima zgaziti, uzimam sve za sebe da bi mogao da dam moje braće koje volim. Jer znate, i kad sam došao, i uvek govorim, pomozite mi da pomognem vama. Pomažete mi mnogo, na razno razne načine, ali treba i para, a pare ću ja sam uspeti da sredim, da zaradim i kako god šta već. To je to ljudi od ovog videa, ja vas sada stvarno sve pozdravljam, uživajte i vidimo se uskoro. Ćao. Respekt. Slo u tebi ne spava, loža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predivan.